Pa vidi, svaka, kažem, svaka profesija koja je vezana za simbole, za jezik. Znači, a tu je i matematika. Jednostavno, evo baš ovaj projekat o kome je Vlada pričao, ovaj Tojo, ja sam jako dugo u toj građevini i meni nikada nije bilo jasno zašto kompjuteri sve to ne radi. Koje je moje iskustvo sa nekretninama, ako imaš jako dobar projekat, gradnja ide lako i jednostavno. Ako imaš nekvalitetan projekat, ne ilaziš na paka o kome je Vlada o kojem konačno priča, kao što je rekao, da trećina svih velikih projekata propadne. I pomenuo je baš Berlinski aerodrom. Ja znam do detalja tu priču, jer su neki moji prijatelji bili u tim sredinu, to je bila totalna katastrofa. I za tu katastrofu su odgovorni isključivo ljudi i loša komunikacija. Tako da, sve što je vezano za jezik, jezik simbola i matematiku, biće jednostavno edukacija. Samo dalje edukacija i tražiti neke niše i tražiti neke konkretne stvari gde jednostavno, ja mislim da će sve ovo izaći na dobro, iako ima dosta problema, da ćemo mi regulativom i drugim načinima stvoriti daleko bolji život za nas, pa ćemo, kakav bi ja svet volio da vidim, gde, na primjer, jedan project manager, ako želi dalje da radi taj posao, može da radi. Ali ako ne želi da ga radi, nego hoće se bavi nečim petim, hoće, ne znam, da sadi ruže oko te fabrike, da može da sadi ruže. E, to je ideja te tehnologije veštačke inteligencije koja će nas zameniti svesno, ali opet potrebna je regulativa. Jako je loša ako se jednostavno kapital stvoren od strane veštačke inteligencije, koji će biti radikalno velik, bude koncentrisan u nekoliko ruku. To će biti veliki problem, jer mi znamo da je razlika u primanjima u poslednjih 30 godina opet otišla na pogrešnu stranu, tako da to su sve stvari koje društvo, koje mi kao društvo, mi kao država, kao Evropa, kao svet moramo da rešimo.